Jedan kamilar, vođa karavana. Nisam ja bio hodočasnik. Istina, više puta sam obišao sve svetinje starog i novog zaveta, ali nisam to učinio zbog vere i Boga, već zbog zarade. Moj posao je bio da vodim one koji ih hodočaste, da ih opskrbljujem hranom, vodom, biram im gostionice i nalazim konačišta. Od toga smo živeli ja, moja poštovana majka, moje lepe i plodne i poslušne žene i naša deca. Nadao sam se da će po milosti Božjoj i moji sinovi tako živeti. Imao sam konje i kola i magarce. Ali posebno sam voleo kamile. To su odvažne, izdržljive i strpljive životinje. Gorde kao kraljice, a razumne. Od njih sam mnogo naučio. Dva puta godišnje obilazio sam sva mesta kojima je prošao onaj čim su imenom hrišćani nazivali svoju veru. Ali moja želja je bila da jednom odem daleko na jug, da u mesecu Zulhidže posetim Meku, da čist telom i duhom sa vernicima obiđem oko crne granitne kuće koja se zove Ćaba i dodirnem je, da posetim grobove Hagare i Ismaila i vrelo Zemzem, da se popnem na brdo milosti u dolini Arafat. Ja sam musliman, onaj koji se pokorava Bogu. Moja je vera učenje Muhamedovo, koga neki nazivaju posljednjim biblijskim prorokom. I njemu se javio isti onaj arhangel koji je 6 vekova ranije majici Isusovoj doneo blage vesti kao poruku od Boga. Hrišćani ga zovu Gavrilo i Gabriel. Mi ga poznajemo kao Džibrila. Džibril je Muhamedu dao knjigu za nas da čitamo. Ubrzo po prijemu knjige pleme moje vere zavladalo je svetom zemljom hrišćana. Da li je to bila Isusova poruka deci njegovo i kakva, nije moje da sudim. Neka hrišćani o tome misle i pitaju se. A ja velim da je Isus bio čist i Božji odabranik. I poštujem ga zato što je umro za veru, mučeničkom smrću. I zato što je dobro učio. Uvek sam bio običan čovek. Izdvajao sam se samo u jednom. Umeo sam da čujem tuđe misli. Ali o tome sam radije ćutao. Ne znam zašto mi je bila data ta moć. Možda da bih mogao da svedočim. I ne znam da li tu moć treba nazivati milošću ili prokletstvom. Čega sam se sve naslušao vodeći hodočasnike, kakvih sve misli, kakvih sam se prizora i umova ljudskih nagledao. Ponekad sebi nisam verovao. Ponekad sam se u strahu pitao da li to možda Iblis, kako mi zovemo Satanu, muti moj um i kuša me. Mnogi su me hodočasnici podsjećali na onu ženu iz stare priče koja prati službu Božju oblivena suzama. Sveštenik joj prilazi, uveren da je dodirnuta mirom svetog mesta i da joj je njegova propoved doprla do srca. Plakala si, kćeri, kaže joj. Da, odgovara žena. A jecaj kida njene reči. Jedan čovjek koji je sedeo blizu moga pogleda imao je isti ogrtač kao moj pokojni muž. O, kako je on bio dobar. Nema mi utehe za njim. Kao što je jednom napisano, Rahela plače za svojom decom i neće se utešiti jer ih nema. Tako i ja plačem uvek kad me nešto podsjeti na moga neprežaljenog. Nije ova žena bila izuzetak. Mnogi su se hodočasnici za vreme molitve zanosili stvarima svetovnim. I najmanje su mislili o Bogu i o svojim gresima.
a kad bi neko i postao svestan nedoličnosti svojih misli, brzo bi oprostio sebi. Ovde sam i trošim vreme i novac. Eto koliko sam bolji od drugih, koliko činim Bogu za ljubav. Da, da, istinu vam velim, i takve sam misli slušao. Razumeo sam ja te ljude. Dolazili su iz sveta gde su veliki grehovi činjeni. I zato su im njihovi mali gresi izgledali ništavni, a mali koraci na putu ka Bogu veliki. Nisu se merili merom Božjih zapovesti, već merom ljudskih postupaka. O, koliko mi ih je bilo žao. Što slušaju, a ne čuju. Što im je dato, a ne primaju. I molio sam se za ponekoga od njih. Bože, oslobodi ga gluposti njegovog samoljublja. Oslobodi ga lakog praštanja sebi, tog greha nad gresima, u kome čovek preuzima ono što samo Bog sme. Možda po mojoj priči izgleda tako, ali nisu svi hodočasnici bili isti. Nisu. Bilo je među njima i istinski posvećenih Bogu. Onih koji su iskreno uzdisali i stvarnim suzama plakali na stazama svoga gospoda i molili se da nikada ne otpadnu sa njegovog puta. Ali ta devojka, Paraskeva su je zvali, i od njih se izdvajala kao plamen od dima. Takva nikad nije krenula sa mojim karavanom. Takvu ne zapamtismo ni ja, ni moji pomoćnici, ni naše kamile. Držala se povučeno i neprestano je sa Bogom razgovarala. Išla je uglavnom pešice i pristajala je da se popne u kola među druge žene i otpočine tek kad je umor potpuno smlavi. Jela je i pila malo, kao da je kći pustinje. A njene molitve, takve nikad nisam čuo. Drugi su od Boga tražili, a ona je Bogu nudila. Drugi su molili Boga da im Bog da, a ona je molila Boga da od nje primi. Znala je da je milost data onome ko je odabran da služi Bogu. Gospode, obdari me sa što više snage da bih ti mogla što više služiti, govorila je. Kada je nestala, mnogi su bili iznenađeni. Ja nisam. Od kada sam joj prvi put čuo misao, a bilo je to na polasku iz Haife, znao sam da se neće vratiti. Kada sam čuo koga je videla na drugoj obali Jordana i kojoj je potom došao u san, znao sam i gde će otići. Neka je Bog čuva, rekao sam, i svi proroci njegovi.